Majo, ajde, Bali zove. Ajde. Ajde, treba da idemo na masažu. Idemo. Ajde. Što ne možeš? Pa sad idem sam. Hoćeš ti tu spavaš? A da ja kažem ovde dođi tu da ti izmasir. Malo nešto i neki dan. Ljudi, ovo je kao naše ono predsoblje. Ovo se uključuje u određeno vreme i to služi da bi vas probudio zvuk vode. Znači sve u tom nekom fazonu. Đeste, đeste. Novi dan na Baliju, ljudi. Sad je 8 ujutru, u stvari 8 i 5, malo kasnimo. Krenuli smo na masažu u spa centar koji se nalazi u sklopu našeg hotela. Imamo sat i po masažu, svi po sat i po. Ugurali su nas nekako u termin, pošto kao sve je popunjeno, ali... Maja se vratila po voucher. Ja pijem kafu ovde. E, vidite šolju. Čujete li ovo ptice? Bali je ludilo. Danas idemo u neki market. Idemo u jednu od najlepših plaža ovde. Maj nema. Ne znam te. Društvance, evo ide Maj. Sad biram ulje za masaž. Ovo je zeleni čaj. Okay. E sad smo odabrali ulje za masažu. Sad će vjerojatno nas pozvao u sobu. Tražili smo masažu za parove, da bismo mogli da se snimamo malo između i malo da pričamo. Mislim, po sat i po čutanja, teško. Kako smo ti poravno se odbojili? E sad idemo dole na masažu negde, pretpostavio sam, vidio sam da je neki mali prostor, ne verujem da je, znaš. Jel tu je taj vodopad, ama? Čujem, pa čujem, da. Ovo je cool. O, tu smo. Svaka soba ovde za masažu ima svoje ime, naša se zove Ayung, a ovo pored nas, Git Git. Git git. Evo pravo završili smo masažu. Kako je bilo, Maki? Ajde, pa si ja će čuti tvoj utisak. Znam, bilo je dobro. Nije bilo jako, stvarno nije bilo jako. Ovo razume kad mi kažete. Nemoj tako jako i ona, ono, kapira. Ona je na aerodromu njega. Da. Ali da, okej, okay, stvarno okej. Okay. Generalno, da. Jedino što je ovde je malo hladno, ali uključeno klimu, znači ja se smrzla. Pa dobro, tražila si da isključu, ako su isključeni. Što su isključeni, bre, smrzla sam se. Jo, nju je već ta hladna, stvarno. Znači, ja ne znam. Ma duva ovde nešto stoje, čujem ja da duva. A duva, duva. Ma duva. Brš. Da. E sad smo se ostali ovde malo da odmorimo i sad idemo ovaj da popijemo čaj. I onda idemo brzo, brzo, brzo da slikamo šta smo mislili, jer do 12... do 12 treba da uradimo check-out i idemo dalje. Idemo na onu plažu koju sam vam pričao, idemo u market. Na koju plažu? A? Na koju plažu? Pričao sam o plaži. Pa ne, ja te mi pitam na koju plažu kad si pa ono što pričao, se... pričaj meni. Pričat ću ti, ajde usput. Ovaj, posle toga idemo u drugi hotel koji kažu da još veće ludilo. E sad ono što mene zanima, to je da li ćemo i tamo dobiti ovako kućice ili je u pitanju obična soba. Ja se nadam da su opet kućice jer
Imamo neku ideju još šta bismo mogli da fotkamo, a i zašto bi bili kući crno. Ali, na primjer, ovaj drugi deo hotela isto ima, mislim, obične sobe izlaze na malo veći bazen nego što je naš. Zajednički. Zajednički. I to je okej. Okay. Mislim, bar meni, otkud on. S obzirom da stvarno je mirno i, mislim, generalno, ljudi uglavnom ovde stvarno, kako vidim, baš svi idu na izlete. Znači, apsolutno preko dana skoro niko nema u hotelu. Znači, svi obilaze. Hotel je pun, ali nema nikog. Još kad smo mi kretali, 7 tura je otišlo, neko otišao tamo, neko otišao vamo, neko otišao isto sa džipovima kao i mi. Znači, baš ljudi obilaze ovo ostrovo. Nije baš da dođeš samo i da si na jednom mestu i da ništa ne radiš i to je to. Dobro, to možeš vratno dan, dva, ali mislim već posle moraš nešto i da vidiš. Mislim, Bali je stvarno prelep i... Da, stvarno je puno, puno sadržaja. Koliko ovo malo što smo mi videli pa opet. Mislim, juče nam je baš bio sadržaj tam i ovo. Treba bi da vidim se. Čekaj. Ne, nešto. Aha, ništa, okej. Okay. Tako da što znam, mislim, lijepo je, baš je, ostrovo je baš lijepo. I to ostrovo Gili kaže da je baš baš lijepo i da bi trebali ponovno da dođemo, ako ništa, bar zbog toga. Ja, pa mi smo već dogovorili nešto tamo, da napravimo neki reunion. Ove, da, i Laki, ja nisam mnogo svidao, tako da smo nešto dogovarali za sljedeću godinu, da bi bilo lijepo doći ponovo i da mi to uzmemo, recimo, rentakar ili da uzmemo vozača. Da svako nađe ono lokacije koje mu odgovaraju, tj. Lokalitete koje mu odgovaraju, koje bi volio da vidi i da to onako... I da dođemo i da odmorimo, tako da vidit ćemo da će od toga nešto ispod neverovatno hoće, pošto nas je svima svidjela. E sad jako je teško kad idemo ovako u grupi da mi sad, da svako vidi ono što hoće, a ovako kad bismo došli recimo samo naš četvoro, da bi bilo mnogo lakše, lakše bismo se dogovorili. Ba da ja ne znam ni šta bi više videla, osim još onog hrama i to ostrovo gili. Da, ja bi ipak otišao na ono kupanje u... U hram. Sad mi nije bilo. Ta šuma, mislim, tu je, taj hram, taj izvor je u stvari u šumi. To je bukvalno kao odete na Krupojsko vrelo i tamo se kupati, ima kao dva bazena. Mislim, prehladna je voda. Da, zato što tu vama izvor, to ste videli, ali ovaj, ja to recimo, ja bi to volio da probam. Koja teče, znači, to je bukvalno čisto, je voda čista, prozirna, bela je voda. Puna riba. Puna je riba i stvarno se vidi da je, ono, ja to nisam tako zamišljala, to više zamišljala kao Indija, pa ne pa kao neka da, mulj. Para, pa mulj i tu se... Da, je isto. Ali stvarno je prečista. Ovo je kao da se kupi u akvarijumu, tako izlaz, sve je providno, znači baš ono, baš je čista voda, ali izvor je od tog bazena gde se ljudi kupaju, gde peru svoje grehe, jel te, udalje možda 50 metara. Znači, verovatno je zato tako čista voda, stvarno je voda, ludilo čista. No, providno je voda. Da. I mislim, ono, u delovima je onako tirkizna i stvarno je ono, da, meni baš fali neki hram. Baš mi fali ono da obilazim mali hramove i... Pa šta znam, meni su ti njihovi hramove su u istu formu, šta to više da... Pa jesu mi bilo naš otis tako na meditaciju ili... Dobro, da na meditaciju, na primjer, kao na neku obuku meditaciju i da ne znam, tipa ne znam, odemo kod onog... jedi molim ovo. Jao, da, to bi bilo. On je tu nekom selu u blizini. Da ste gledali film Jedi molim ovo? Da. Ako niste gledali, to morate da vidite. Da. Taj vrač koji je tamo, u stvari on nije samo vrač, on je što, svašta nešto, ali je i vrač. I ovaj, on stvarno postoji, stvarno jeste to što je predstavljen u filmu. Znači, on stvarno postoji, tako da ja bih otišao rado kod njega, ono, da popričam s njim. Svidila mi se njegova filozofija i onda pretpostavljam da jeste delom urađeno samo zbog filma, ali generalno ako je, zašto ne bi bio stvarno takav, je li tako? Pa mislim, ako stvarno postoji, stvarno radi to što radi u filmu, zašto ne bi bio stvarno takav, tako da baš bi volio da ga vidim. E sad moramo da požurimo, mislim da je gotovo ovo vreme, moramo da idemo da slikamo, da doručkamo, da se spakujemo i da idemo dalje. Da. Ajde, vidimo se ljudi kasnije, ćao. Ljudi, vreme da se pozdravimo u svojim našim hotelom. Malo nam je žao, ali idemo, kažu, u još bolji hotel. Ja ne znam da može bolje od ovoga, meni je to bio Bali, ali ajde vidimo šta oni misle da je za nas bolji. Pozdravljamo se svojim pogledom i svojim bazenom. I to je to, idemo da vidimo market, idemo na jednu jako lepu plažu, tako da osvodimo i idemo se.
Evo, stigli smo do markete, izbacio nas je ovdje negdje na sred ulici, treba se nađemo kod ove palate. Palatu ćemo pokazati u povratku kad se budemo vraćali. Maja i Laki menjaju pare. Ana je, ne znam gdje, verovatno će otišla u shopping. Evo, ovo je ulaz u market. Nadam se da Ana nije otišla mnogo duboko u market jer... E, tu je, okej. Okay. Tu je Anči. Ona je već počela da pazari. Mi čekamo pare pa nastavljamo. Fora ovdje sa cenama je da uglavnom pišu cene na proizvodima, ali svakako možete da probate da ih spustite na pola. Poželjno je cenkanje, oni to i očekuju od vas, tako da kao i ostale zemlje u kojima smo mi bili, pogotovo daleke destinacije, to je potpuno normalna stvar. Zato se slobodno cenkajte. Ono što ovdje nije poželjno, to je da recimo ako iscenkate cenu koju ste tražili, okrenete se i odete i ne kupite. Tu zna da ispane skandal, znaju onako da naprave frku. Tako da to vam ne preporučujemo. Ako ste već pogodili cijenu koja vam odgovara, koju ste sami tražili, kupite to, mislim. Nemojte se cenkati samo iz sporta radi, nije baš preporučljivo. Evo, stižu oni sa parama, idemo polako u market, vidimo šta tamo je. Kažu da je shopping sjajan. E, stigli smo, evo ulaz i odmah ove pletene stvari. Maja svoje pletene stvari već ima, ali nema veze. Jeste tu. Ne možeš kupiti gitaru. Da je sviraš. Unutra je gusto. Serenadu. O, pa jesmo, baš je snimam. Baš je gusto unutra, što kaže Anči. Sad kad ja porušim s ovim mojim stalkom, sve živ. Stigla kartica. Ovo je kartica od kartu, tako smo je zvali pre nego što sad došli ovdje da probamo, a sad ću vam ispričam kartica. Može i tako. Inače, kako se dobija ova kafa? Životinja koja se zove civet, nalik na mačku, ima dugačke kandže, zube, penje se po drveću i jede najfinija zrna arabuste. Nakon njenog pražnjenja creva, ljudi to lepo pokupe i od nje se pravi ova kafa. Pore što u njenom želucu se sve oštre ivice kafe skidaju i ostaje onako onaj najfiniji deo i od nje se pravi ova kafa, najskuplja kafa na svijetu. Ja sam uzeo hladu, hteo sam ruću, ali o tome ću opet skidati nekom drugom prilikom. Ajde probaj. Da, i ne mogu da uporedim, da, ali je sama ove činjenica da je ovo bilo nečem želucu, a kasnije prošlo debelo crevo, mi je ono, ali ova kafa ima ukus kao, kako se zove, one u Grčku što smo pijeli. Skroz ima ukus kao frape koji smo pijeli. Nemoj da ne jedi. Ovako mi je, sad sam imao za hladnu, boli me grlo, znači, ja sam... Ne znam što nije, što je. Sam tako je. Majeg. Ima ukus kao frape, one što su pijeli na Kipru. Ali opet kažem, znači ovo je bilo u nečem želucu, tamo je prošlo proces obrade i izašlo napolje, znamo kako i ja sam to pijem. Znači to stvari ti plaćaš. Plaćaš doživljaj. Luksus. Da. Znači ti ja probaš neku kaku. Pa to ti kažem. Majstore, može kakica. Može kakućino. Majs kakućino. Ima ukusne nešto. Ima ukusne nešto na mogućnosti. Da te podsjetim da je bila u želucu. Ne, dobro to, sve u redu, ali... Evo, to je ta životinja. E, ja moram da vam kažem da mi je Laki upravo ponudio 50 eura za da probam durijan. Naravno da sam odbio, šta vam misli za 50 eura? Edi bre, Laki. Neću reći kako me nazva. Neću. E, moram nešto da vam ispričam. Sad kad sam bio da platim ovu kafu, to je ta kafa, još uvijek je pijem, piću je ceo dan. Sad kad sam bio da platim ovu kafu, vidio sam da dečko koji radi tamo, koji mi je naplatio, ima ovdje ovako na uku cveće zalepljeno. Onako u obliku, znači, bukvalno latice su zalepljene ovako preko uha.
Naravno sam morao da ga pitam šta je to, e sad ćemo objasniti šta je. Kada odeš u hram da se moliš, na izlasku iz hrama stavi ti tu cveće. Pitao sam ga koliko dugo to tu stoji, on kaže dugo i smeje se. Ja ga pitam koliko dugo stoji do sljedećeg kupanja. Znači, kada se sljedeći put bude kupao, to cveće treba da padne dole u vodu. To je deo obreda, deo molitve, kada ideš u hram da se moliš. Ja, to je baš ovako čudo, nikad to nisam vidio i čuo, stvarno, nikad. Aj, normalno da se shopping malo oduži, ja sam sad došao u hram, čisto malo da vam snimim, a ja da vidim. Jao, ima i ples! E, ljudi, često ćete ovako na Baliju vidjeti spomenike koji su obučeni. Vidite ovako, baš bukvalno kao odeća. Fore što oni oblače one spomenike za koje misle da imaju dušu. Pa kao živi su i moraju da budu obučeni. Pa hit, mislim, stvarno, kakvo razmišljanje. Ovaj hram je prelep. Imamo sliku odavde, znači, prelep, prelep hram. Šta jedeš? Jedem. Moja koštica. Lična je groza, viš. A ovo ličina luka, ali je mnogo slatko. Mislim, lepo je. Jedi ste to? Idemo ka jugu sad, dobro? Se probaš? Možda, čekaj da pokušam kako izgleda ceo. Daj mi samo jedan da snimim. Daj mi samo jedan da snimim ceo. Hit, vidite kako oni prodaju televizore na ulici. Jao, majko. E, ovo je možda bolje od onog hotela u kojem smo mi bili. Pogledajte kako izgleda. Ludilo. Dole se sprema venčanje, a mi smo došli u stvari tu da se slikamo. Šta kažete, da im pokvarimo, onda skočim bombu. Spremni, deco? Spremni. Šareni lift tu, ekipa tu, idemo dalje. Sviđa smo dali, idemo sad da vidimo da ćemo uspjeti bilo šta ovdje da fotkamo. Ali ja vam kažem da je ovo kada dođeš u pravo vrijeme ludilo. Ovo nije pravo vrijeme, daleko od toga. Ali je prelepo, stvarno. Klopica, ljudi. Svašta ovdje ima. Uglavnom sve iz mora, sve sveže. A tu i kokon. Če li vidite vi koliki je ovo kokos? Znači u odnosu na moju ruku. Če li vi vidite koliki je ovdje kokos? Znači... Ovo je za žene, a to je za muškarce. Horor. Ovdje ima 5 litara, znači... Stigli smo, ljudi, u drugi hotel. Drugi hotel je Movenpik. Ne znam da treba ići da vam pričamo o njemu. Sjajan hotel, lepa soba. Evo, bacite malo oko. Tu je ovako krevet. Opet ovako interesantno kupatilo. Terasa.
prijatno ovakvi terasa i ovdje ima nekoliko bazena. Sad ne možete vi to baš najbolje da vidite pošto je noć, ali ovo je ogroman hotel, stvarno, baš velik. Ja da čekam da se gubim po njemu. Gubit ćemo se, Maja, ja sigurno. Kad počnemo da se gubimo, Maja? Sutra ujutru. Jedva čekam. Ajde vidimo što imamo oko patelu. Nisam još stigao, upravo sad smo ušli, ono sad nam je stigao kofer i to. Dobro, imamo svašta. Ok, super. Odavde je pogled, baš onako, ovo je interesantno ovako. Skade u krevet. Baš je cool. Ovdje su papuče, inače u ovim hotelu su papuče od bambusa, ove što dobijate kao da koristite dok ste u hotelu. Dobro, tu imamo sef, opet baterijska lampa. Ok, to je to, super. Lepo nam je soba. E, svašta ćemo doživjeti. Videli smo kao znak u hotelu, kao roof. Šta si imamo, roof top, kako pisao? Da, evo to. Da, evo. Roof top bar restaurant iz našeg hotela. I, ajde kao da idemo stepenicama, vidimo stepenice vode dole, okej. Spustimo se dole i dođemo ovdje, vidi ovo. Sad kao neki restorani, tu sve okolo, nemam pojma. Evo i ovdje. Lepo ovo sve izgleda, ali nekim čudom smo mi napustili hotel, uopšte mi nije jasno kako, mislim. Ti kao da u hotel ne možeš da uđeš, ono, proveravaju ti, ne znam, auto i kao ima neki security, ovo, ono, a mi smo sad ladno, znači, prošli ovu. Uopšte i nija. I zašto smo na ulici? Što? Sada ćemo probati da se vratimo, znači... Znači ovdje ovako i stepeništem gore. Ne znam, svašta. Sad smo shvatili ovdje, možeš da izađeš, ali ne možeš da uđeš ako nemaš karticu. Tako je. Znači to je fora. E, bili smo gore u jednom restoranu koji je kao na krovu. Oni su deo ovog Movenpika i kažu da je jako lep tamo zalazak sunca i da se oni prvi stolovi moraju rezervisati do 3 sata popodne da biste uveče recimo između 5 i 6 bili tamo da bi bio slaboda. Tako da eto, cool opcija koju mi nećemo moći iskoristiti od to sutra zalazak sunca gledamo sa stene. Ali dobro, fin, možda da vam napijet ću. Preko dana, što da nam vidjet ću. Sad imamo da spavamo. Худж. Ustajem ujutru u 7, možda i malo pre. Da bismo mogli lagano da doručkujemo, da idemo da fotkamo nešto. U 2:30 idemo na jedan ples. Interesantno je, ako vidjet ćete cijelu priču, interesantno je jer sve dešava na nekoj steni, zalazak sunca i taj ples koji traje dok sunce ne zađe, vidjet ćete jako interesantno, ali sutra svodimo tamo i sutra ćemo snimati ovaj hotel, sad stvarno ne vidim ništa, ne onak. Ništa, ne znam dok li smo stigli, ali... Što, pa nisam završio ni jedan video, pa neću ni ovo, jel' tako? Vidimo se sutra u Movenpiku. Najveći problem na Baliju imamo s lampom. Ja ne znam kako se ovo gasi. No, smo probaj one dugmići. Pa nema dugmića. Ma iza. Ha? O. Iza. No, super, upali još koje sve. A iza? Gdje je iza? Tu ne. Pa nema ništa, nema ravna ploča. Pa nema, znam, tako bilo i onom hotelu, ja nisam ni provajao. Mislim da ono ne dodir kao, znaš. A moram da ti kažem da imamo još jednu. Gdje? Jedna je tamo. Ma ne gasi se nikako. Ajde ti vidimo što je s tvoje strane. Nemam ništa. Isto kao kod tebe, apsolutno nemam. Probe stisni ovaj radio. Radio ne stisni. Zašto imaš tu kinesku knjigu? Ne, ja pojem. To neko zaboravio.
Evo gdje ima. Ja vidi da nema isto to. Na kablu je, vod. Ja, majko moja. E, tako sad lepo da vam pokažem pogled odavde. Ludilo. E, danas konačno imamo malo vremena ovaj, da se odmorimo. Nemamo pretrpan raspored, idemo samo na zalazak sunca i na neki ples, tako da smo danas malo na bazenu. Maja otišla nešto do sobe pre pola sata, rekla je odmah se vraća. Tako da kontra da će se za sat i po vremena vratiti. Što se tiče ovog hotela Mövenpik, ima jako veliki bazen. Prostire se bukvalno duž celog hotela, svuda okolo nekim onako vijugavije, nije onako ravna linija. Jako ima puno zelenina, to mi se jako svidjelo. Ima ovih kućica, ovako. Njih možete da iznajmite. To su vam, evo ove. Ova ovde je besplatna, znači ne plaća se. Ima jako puno ležaljki, stvarno oko bazena. Nisam siguran trenutno za kapacitet koji je popunjen, ali čini mi se da nema jako puno ljudi. Nije bilo puno ljudi ni za doručkom, bilo je puno slobodnih stolova i sada vidim da ima dosta. Evo i ovde čak, uz bazen ima jako puno slobodnih ležaljki. Mala zamjerka je što da bi ovde stavio nešto što kupiš, recimo piće ili hranu ili šta god da pojedeš ili popiješ ovde, ne možeš da staviš na karticu ukoliko prvo nemaš depozit. Znači prvo moraš da uplatiš novac na karticu i onda da koristiš kao karticu, što mi nije nešto kao olakšavajuća okolnost, nego ja najviše volim ono na karticu pa kad izlaziš iz hotela sve platiš. Ove nekoliko puta su prolazili pored nas i donosili nam voće, to je besplatno, mislim, pretpostavljam uključenu u cenu, onako nešto piću, kao ražnjići, onako naređeni. Jao, došla je Maja, pa da li je ovo moguće? Ne, ja ne verujem šta vidim. Znači, ja ne verujem da je Maja došla. Gde si? E sad, za kretanje. Ovde možete koristiti taksi koji nije toliko skup, pola sata je oko 7 dolara, pola sata vožnje. Jedna super opcija postoje, mi nećemo stići nažalost da isprobamo, a to je možete da pozovete motorbike, znači mali motor koji će doći po vas da vas vozi gde god hoćete, to je kao taksi, ako vas ima više normalno pozvaćete više taksija. I to verujem da je cool. To je najjeftinija varijanta. Postoji javni prevoz, tipa autobusi, ali to turisti slabo koriste. Nije baš praktično za kretanje turista. Za njih jeste, Indonežani to koriste, ali za turiste baš i nije. Stvarno neće biti problem. Nije to toliko ovde skupo i jako je bitno da se dobro isplanirate. Da isplanirate dobro od tačke A do tačke B. Da li postoji nešto između što biste videli i da pogledate cijenu pre nego što krenete na put. To je moguće, ili jednostavno da zahtevate da uključe taksimetar i da to bude onako možda najrealnije i bez ikakvog pogađanja ako niste u tom fazonu, ali možete, generalno možete i za to da se cenkate. Ako uključe taksimetar, nema cenkanja, znači cena vam je ta koja jeste i tu nema nikakvog pomeranja. Vodič mi je rekao da ovde muškarac može da ima više žena. Da bi odnosno mogao da sklopi brak sa drugom ženom, ona prva žena mora to da odobri. E sad, pitali smo se zašto bi bilo koja žena to odobrila, postoji samo jedan razlog, a to je ako ona ne može da rodi, onda ona mora prosto da se odluči da njen muškarac dovede u kuću drugu ženu koja će roditi dete. I to je jedini način, znači muškarac se tu ne pita, već važniju reč vodi žena, prva žena kraljica. Razvodi su mogući, ne događaju se uopšte često, ali znači moguće da se dese. Ako dođe do razvoda, ženi pripada polovina svega što su zajedno stekli. Znači sve ono što je muškarac imao pre nego što je žena stupila u brak sa njim, ostaje njemu. Deca uvek ostaju ocu. Tako da, mislim da je to u stvari razlog zašto nema tako puno razvoda, zato što žena uglavnom teško im je neko da se odvoje od svoje dece. Koliko god bi možda želeli da se odvoje od supruga, teško im je da se odvoje od dece i onda je možda to jedan od glavnih razloga. Kad je ovde sezona? Od oktobra do marta su ovde kiše, a sezona je od aprila do septembra. Tako da,
ove, do aprila do septembra gledajte da se ukrupite za put u Indoneziju. Indonezija je inače zemlja sa najviše muslimana, ali to ne znači da je ona muslimanska zemlja. Oni su prava demokratska zemlja. Kad kažem demokratska zemlja, mislim na jedan podatak koji je meni bio stvarno čudan. Oni ovde imaju 6 zvaničnih vera. Vi da biste živjeli u Indoneziji, vi morate da budete određene vere. Znači morate da se opredelite za bilo koju od tih 6, morate da se opredelite. I što je još zanimljivije, to vam piše u ličnoj karti. Možete kad god hoćete promeniti svoju veru, ali u ličnoj karti uvijek mora da piše za koju ste trenutno opredeljeni. To mi je baš ono bilo ludilo, kao zašto moram, i ako moram, zašto moram to da kažem. Ali ovaj, prosto je tako. Ono što mi se svidalo kod cele te priče, to je da svi praznici svih vera se poštuju. Znači, ako je recimo neki katolički praznik, taj dan se ne radi. I niko ne radi. Nije bitno koja ste veroispovest. Znači, to se računa kao državni praznik. Što odmah shvatate da oni imaju puno praznika i da je mnogo često ne radi, je li tako? E, ovde su oko pločice dole u bazenu. A malo napred, sad ćete vidjeti ovo. Ovo sam čuo, ali nikad nisam lično video. Ovde je pesak, a isti bazen. Mi sad idemo polako da se spremimo za ples koji treba da pogledamo, koji se nalazi na litici, i ovaj, ništa, snimamo tamo da vidite kako to sve izgleda i sigurno je mnogo interesantno. Ajme. Nikako da se naviknemo da je nama peti sprat, u stvari sprat koji je u nivou sa lobijem, sa recepcijom, nego mi uđemo u lift i onda kao spustimo se na prvi sprat, što je tamo gde je bazen, znači. Nije logika uopšte, ali nikako. Više nivo je u stvari uz hotel, a niži. A silazi se dole da biste išli na spratove, znači. Da, i na bazen. I na bazen. Malo nezvojno. I ovaj hol, ovog hotela, znači, ogroman, ogroman. Ovo mi se sviđa, uopšte nema, znači ova dva zida uopšte nema, ovaj ka bazenu i ovaj ka izlazu iz hotela. Uopšte nema, ne postoji zid, to mi se mnogo sviđa. A sada vidite pogled odavde, ja sam sinoć malo bacio oko, nisam danas dolazio ovde, evo tek sada, ali odavde se sve najbolje vidi, možda steknete onako najbolju sliku. Evo ovako. Vidite koliki je bazen, stvarno velik. Rano je da ocenim sve ovo, obično pustim nekoliko dana da prođe, pa tek onda damo neki konačni sud, ali ljudi, meni se Bali mnogo dopao. Baš mi se mnogo dopao, znači, ne znam, toliko mi je lepo ovde i toliko mi je krivo što nismo uspjeli da vidimo sve što smo mi planirali da vidimo, ali nismo mi baš mnogo uticali na tu organizaciju. Zato ovaj, mislim da ćemo doći ponovo na Bali. Ono što je super okolnost, to je što od 17. jula ove godine, 2019. Turkish kreće da vozi direktno Istanbul-Bali. E sad, pošto mi već obišli Džakartu, mislim da nećemo u taj kraj, mislim da ćemo pravo na Bali doći. Jer stvarno, ja znam koliko ovde može stvari da se vidi i jednostavno, ne znam, meni je Bali bio prvi na listi i moram doći ponovno. Nisam video ni pola onog što sam hteo da vidim. Ovo što sam video je stvarno sjajno, ali mi fali. Hvali mi to, ne, moram da se vratim, nema šta, definitivno moram, definitivno. E, da ono kada smo stigli, ali pošto smo stigli malo ranije, sad ćemo prvo da idemo na jedno mesto koje je dobro za slikanje, tamo ćemo ubiti 30 minuta i onda idemo da gledamo ples. That's the main temple. Actually, the original building of the first temple is that side, which was Priktet was built on 11th century. It's very old. Ovaj hram se zove Uluvatu, što znači stone head ili kamena glava, i kažu da je to u stvari glava ovog ostrva, Balija. Dođe vam, Maki. Šta si to dobila? Ti si dobila samo ovo. Ja sam dobila narandžasti pojesto, imam inače iz karate, iz džude, i onda nisam nastavila dalje. Tako da, simbolično. Da, a ja sam dobila suknju.
Što bi se reklo, zna se ko u našoj kući nosi pantalone, ali tako? Maja nosi pantalone, ja sam suknji. A neko je vidio sa njim prespukom osvijek. Ja. Ja. Pa hit. A možda to mora kao što? Slaže mi se. Nismo videli ni jednog majmuna. Dobro. Drugi put više sreće. Sad ono doleti jedan i uhvati mi telefon. E, čao. Ljudi, ovo je najbogatiji majmun ikada, znači ima naočare vredne 300 evra. Čestitam, ti si bogat majmun. Ovo je sjajno. Znači čovjek je jako... Da, da. Čovjek je u haosu. A ne da naočare vidiš? Ako on stavi ove naočare, ja se kunem, on ih jede. On mu grize naočare vredne 300 evra. Koji je to obrok skup? E, isti ste luksus. Kako se jede na nivou. Šta da mu radi, mislim, nije sve jedno, ali sledeći put sigurno ih neće nositi. Da, tako da znate, i ti sad baš ne držiš taj telefon. Držim, držim. Ok, prodali su, znači, pet puta više karata nego što ljudi može sedniti. Vidite ovo. Ljudi konstantno ulaze i ovaj, mi sad kad budemo snimali i vama prikazali, vi ćete sve da gledate evo ove ljude ovdje. Bukvalno se vidi razlika. Neki od njih su tu onako zabušavaju bukvalno, a neki su u ozbiljnom transu. U ozbiljnom transu. Evo, na primjer, jedan koji je u ozbiljnom transu, sad ću prvom da ga zoomiram. E, on je u ozbiljnom transu. Ovo je najviše zabušao. Ovo je. Maja je u transu, kaže koliko se meni spava, rekao ti si sigurno u transu. Oj, se vratio po njega, ej. A, ko je ovo cirkus? Evo mi. A, ovo se upalio ladno. Bože gospode. Viče very hot. Upalio se. Oh my. Ovo je ozbiljno spaljivanje. Upalit će ga stvarno, bre. Naš poslednji dan na Bali, krenuli smo u stvari do plaže. Stiglo mi jako puno poruka u vezi plaže, kao i svi tamo kupate, ili ima tu negde da se kupa, kakve su plaže, kakav je ulaz u vodu. Evo, idemo da vidimo. Pustit ćemo se do plaže da vidimo kako to izgleda. Na ove stvari pazite da ne gazite.
ako ikako moguće, ali nekad stvarno ono svuda po putu, tako da je nemoguće obići ih. Sad pokušavamo u stvari da nađemo plažu, jer malo su ulice čudne, ne znaš dalje ulice ili uđeš u resort, dvorište. Da. Ali pretpostavljam da je ovo ulica, mislim, evo vodim ovde. Tu treba pa da uspijemo. Sad ćemo vidimo gde ćemo završiti. Imamo 400 metara još. Što to nije ništa. Hramovi su mnogo drugačiji od svih koje smo vidjeli. Ovo sve napravljeno od lave, i ograda, i hramovi, i dole, čak i pločnik dole. Pod u hramu isto, tako da sve od ovog. I baš izgleda moćno. Da, u stvari od onog što imaju najviše, jel da? Da. Mislim, toga stvarno imaju najviše i onda od toga i prave. Da. Vidite kako izgleda. Znači sve onako crno, mrko. Ali sijava to povijek. Da, da, vrelo. Vrelo. 10 sati, a pored toga se ti pređe kao pored 5. Da, da, da. E, stigli smo do plaže. Doduše malo čudnim putem i prošli smo nekoliko kao rampi u nekoliko kompleksa, ali da. Recimo da je ovo plaža. Evo ljudi, plaža. Kao što sam već rekao, stvarno ništa spektakularno. To vam je to. Pesak je dole. Manje više je ok. Ali vidiš tamo, prilaz vodi stvarno nije dobar. Ima sitno neko kamenje, neki cirkus. Da. Sad će se pokutala se pa možeš da snimeš. Da. Tamo ima surfera dosta. Ima dosta barova, lepo ovako izgleda, ali ništa posebno za kupanje, to sam vam rekao, stvarno. To je to, znači Bali nisu plaže, nije more. To je to. Ko voli da surfuje i ko bi da proba tako nešto, onda ok. Da. A kako idu to? Šta ima unutra? Voće, povrće, stvari od bambusa, ali one korpe za kokoške u kojima oni prodaju kokoške i tako te stvari. Da. Ovde se turisti generalno tetoviraju i vole da se tetoviraju na ovakvim mestima. Uglavnom gledate da to bude malo provereno, proverite na TripAdvisoru, ne morate baš gde stignete, pošto stvarno ima raznih mesta. Sale opet nije mogu da se odluči. Šta bi tetovirao? Jedno dan. Što bi se reklo nikad. I vidite, ovo je obična kuća. I ispred kuće je kao taj mali centralni, mislim, hram i ono što čuva ulaz i uopšte dom. E, Bluebird, to nisam napomenula, to je taksi koji ovde vozi. I on vam je najbolji. Generalno tražite na recepciji da vam pozovu taj taksi, to vam je najbolji, ili uzmete njihovu karticu pa pozovite vi, ako možete sporazumete sa njima. Juče sam pokud, u stvari ja sam juče ispričao, kad sam preslušao video uopšte se ne čuje, pa moram ponovo. Što se tiče saronga koji morate donositi, oni ovde veruju da je ljudsko telo kao celina podeljena na tri jednaka dela. Koliko je jednaka, sad ćete čuti. Prvi deo je od stopala pa do pojasa, drugi deo je od pojasa do vrata, treći deo je glava. Smatra se da ovaj prvi deo, donji deo, prljav deo, znači nečist deo našeg tela, iz tog razloga vi morate da ogrnete sarong, da ne biste isprljali hram svojim prisustvom. Drugi deo je onako, tako je on objasnio vodič, onako, znači nije baš ni najčistiji ni najprljaviji. Nekada davno su ovde žene bile pokrivene skroz dole, a gore skroz gore, znači toples. Muškarci gore nisu nosili majice, ali su uvek nosili sarong. Glava je sveti deo tela, nikako ne smete da pipite glavu svetog čoveka ili bilo koga drugog ovde na Bali. Znači nema pipanja kose, glave, to se jednostavno ne dira. Evo je švedski sto za klince. Ovde jedu. A ovde sami uzimaju hranu, ovo je mnogo nisko. Evo privor.
E ljudi, ovako, sad je zvanično. Ovaj kofer je kupljen pre 6-7 godina, ja mislim. Putovao je sa nama, ja mislim svaki put. Svaki put. Pa skoro svaki put. Skoro svaki put smo ga nosili. I konačno je gotov. Točko i su otišli, evo ovdje se vidi. Da, to je inače Skandinavija. Da, ovo je Skandinavija i da. Ovo će preživjeti put. Da. Ovo je sad. Ovo je drugi kofer. Neće preživjeti put jer je već sad čopav. Da. Šta se desilo? Razvalio se točak ovdje. Da. Ovaj kofer ima možda godinu i po dana, tako? Tako da. Tako, nešto? I uzeti je u knjižari. Ne znam ni koja je marka. Bukvalno smo ga uzeli zato što nam je trebalo nešto tako srednje malo. Ne najmanje, nego srednje. Da. On je sad On je sad već kraj. Znači, da. Ne već kraj, nego to je to. Sigurno. Zato pišite nam dole vaše savjete za kupovinu novih kofera. Da. Treba nam ovako neke veličine. Sad ne znam, možete uporediti da li ovako dva kofera nam treba. Znači, ovi malo veći, ovi su malo onako uži i malo niži. Da, ali zbog stalka, zato što u ovoj može da stane stalak, a ovdje ne. Tako da, tako, ništa, idemo i molimo se Bogu da ćemo stvari naći u koferu, ali imamo ove kajševe, pa ja preposlim ću da biti. Ma, bit će okej, znači, to su samo točkovi slomljeni, uzet ćemo tamo u BG, ona kolica i ćao. A do onde... Da, i pišite sajte za kofere, stvarno. Pa da, mi smo uzeli one Pepe jeans, ali vi ste nam rekli da da postoje još neki koji bismo mogli da uzmemo u obzir. Imamo onaj najmanji Pepe jeans sad. Vidjet ćemo. U svakom slučaju mi se odjavljujemo iz ovog hotela. Danas je onako malo mrgodno vreme, što nas raduje. Da. I šta da vam kažem, vidimo se posle verovatno na aerodromu, pa... Na aerodromima. Aerodromima, 3 aviona menjamo do Srbije, a od 17. ćete imati direktan let od Istanbula do Balija, tako da će vam biti mnogo lakše da stignete do ovde, a mi sada prvo idemo do Džakarte, pa od Džakarte idemo do Istanbula, pa od Istanbula idemo za Beograd. Sreće što nemamo presedanja jako dugo, znači čekamo nekih sat vremena, sat i po, tako da... To je super. I onda se vidimo na nekom od aerodroma, ako nešto bude zanimljivo. Vani Laki da ovdje ima najbolje kafe. Hajde da vidim, uzeti sam neki cappuccino. Ovo mesto se zove Tanamera Coffee Indonesia. Hajde da vidimo. Mnogo lepo mesto. Thank you very much. Goodbye, bye. Ajde da probamo. Hladno. Okay. Approved by Speaker Kafa Kravat. Time to say goodbye Bali. Prvo idemo na ručak, onda na aerodrom. Sledeća stanica Jakarta, Jakarta Istanbul, Istanbul BG. I pre nego što se oprostimo od Balije skroz, došli smo ovdje da ručamo. Pa. Kao neki tržni centar. Šta je to? Naočeve, svašta. Njihove naočeve. Ljudi, ovo je mesto, kažu, gdje spremaju najbolju pačetinu. Mnogo se pohvali, ja što nisam ni probao. Thank you, bye. U jesu pravu, uopšte ne lažu, ludilo kakva je pačetina. Znači, stvarno jako dobra pačetina. Evo, zapamtite ovo mesto ako volite ovu vrstu mesa. Ovdje ima jedan shopping centar sa originalima, kako smo uspjeli da vidimo. Ima dosta naočare, Ray-Ban, ne znam, pola majice, neki koferi i tako da. I dosta su onako dobre cene, ali ima dosta popusta. Znači, tipa 2+1 gratis ili tako nešto. Tako da, ako dolazite ovdje, stavit ću vam gdje je.
maše žena. Ove, tako da, ništa, mi sad nastavljamo dalje, idemo put aerodroma, Jakarta, pa dalje ćemo vidjeti. Da, ali viče stani, stani, Novak Đoković, a kaže da ima negde ovo, Jane Ivanović. Evo nas ponovo na aerodromu u Jakarti. Stvarno je aerodrom prelep. Toliko je lepo sređen da, nemam pojma, samo moram da idem da nađem saliter. Samo ako uspijem da nađem, gde su svi oni, pošto ne znam gde su. Strava, baš strava. 5 evra smo platili Pringles, vodu i narukvicu. Ovo zelo. Ukolo 5 evra. Da. Da. Znači, ovde imate u Jakarti na aerodromu ovaj hotel kapsule. Dakle, možete spavati u kapsuli, vrh. I nešto smo jako brzo stili do check-ina. Cek, što si nervozan? Nisam nervozan. Vidim se što već je. Pa to čekam. Pij mi se kafu. Koji hit uzmete ovo i vozite se po aerodromu u Jakarti da stignete tamo gde treba.